se pripremamo za zvanično otvaranje naše kafane od jutra do sutra ovde na Pinku uz Pink i Jovanu Jeremić. Ispraćate, poštovani gledaoci, poslednje jutro 2022. i sutra ćemo zajedno dočekati prvo jutro 2023. godine. Velika mi je čast i zadovoljstvo što ovu godinu završavam sa ljudima koji su mi izuzetno dragi. To je Miloš Vučević, uvek bio i ostao, i Saša Milovanović. Hvala, evo. Dobro jutro. Dragost je obostrano, tako da. Ja vas mnogo volim. I danas i sutra ne mogu da vodim program kao voditelj, nego pre svega kao čovek. No, mi ćemo sad u ovom dosadnjem delu posjeti ovaj zabavniji deo. Vi ste sad uzmi... Za teške teme. Za teške teme. Za razbuđivanje. Zato što je ovih dana stvarno bilo vrlo napeto na teritoriji Kosova i Metohije. Bilo je sve na ivici sukoba i ne mislim slobodno da kažem. Kad sam najavljivala Miloša Tedoh reći ratni ministar, ali sam se ugrizala za jezik da ne slutim na nešto što ne treba. I onda sam rekao ministar vojske, odnosno ministar odbrane. Miloš, je bilo opasno? Pa bilo je napeto zaista, onako da je bilo na ivici da idemo u nekom pravcu u kojem ne bi želeo da naša država ide. Da. Imali smo situaciju da je vojska po naredbi predsednika Republike podigla borbenu gotovost do nivoa upotrebe sile. Mislim, nije bila uopšte igra. Mi smo imali razmeštene jedinice, vrlo jasne strategijske planove kako vojska Srbije postupa u zavisnosti od naredbe državnog vrha. I nije to bio neki igrokaz ili neko plašenje praznom puškom. Prosto je vojska radila svoj posao u odnosu na ono što je država očekivala. Dobro je da je predsednik imao razgovor sa Srbima, sa Kosovom i Metohije, ubedio zašto, ne ubedio, nego prosto iznio argumente zašto je i ostvarena jedna diplomatska pobeda sa ovim rešenjem i da je dobro da Srbi sklone sami barikade i da sad se nastavi to u nekom političkom dijalogu. Da li smo zaneseni da se neće ponavljati nešto slično, pa ne mogu to da kažem, jer imamo posla sa vrlo čudnim ljudima ili ljudima koji žele da idu u eskalaciju i dalje pritiski na Srbe, tako da možemo očekivati od Kurtija neke nove vratolomije i neke nove egzotične poteze koji će biti usmereni ka egzotičnim poznacima navoda, usmerene u njegov krajnji cilj ili usmerene ka njegovom krajnjem cilju, a to je etničko čisto Kosovo bez Srba. Da, i provokacija. Ali evo, kad ovako pogledamo godinu iza nas, definitivno političar koji je obeležio godinu jeste Vučić. I imamo na naslovnoj strani danas, ja sam slobodno da kažem, jedan naslov koji stvarno je neshvatljiv i sraman je. Godina koju je pojao Vučić, naslovili su i stavili su na naslovnu stranu kao jel utisak godine. Mislim, neko može da voli da ne voli Vučića, ali ne može da bude nerealan. Ja sam alergičan na tu nerealnost s kojom se ja susrećem u svom poslu. Ja to ne volim kada vidim i uvek mi je krivo kada postoji ta neka nepravda. Može li neko da ne voli sa pozicije Vučića, ali ne može da mu ospori to što je on radio za ovu zemlju ove godine? Pa ja lično sad malo u odbranu danas, mislim da nisu oni toliko loši novinari, nego prosto imaju, da ne vide, nego imaju agendu. Znači, moraju da rade po agendi šta im tajkun ovaj gazda kaže i ovi centri odakle se finansiraju. Prosto to su novine koje nemaju nikakvu ekonomsku održivost na tržištu. Znači, te novine koje konkretno si pomenula nemaju nikakvu ekonomsku održivost. Kako misliš da pa svaki dan kad prođe, oni su u minusu novac. Aha, misliš da prodaju na mali tiraž, bez, sa malo oglasa ili nikakvih oglasa. Znači, oni prosto nemaju, ne žive ekonomski život kao mediji, nego su, čim mediji nema ekonomski život, on ima neku drugu upotrebnu vrednost, u ovom slučaju znamo ko je. Ali evo, prosto, meni je nevjerovatno da oni, recimo, mi smo u Srpskom telegrafu danas objavili analizu 2022. godine sa naslovom Vučić, čovek koji ne zna za poraz. I sad vi kad pogledate šta sve oni nisu videli. Recimo, oni recimo nisu videli očuvanje mira i stabilnosti na Kosovu i Metohiji, gde je Vučić na različite načine uspeo da isposluje ono što nismo imali i uspeo je da, rekao bih, sa još jednim dokumentima ili dokumentom ovim koji je potpisan sa KFOR-om, porazi Prištinu u smislu prilaska severu
bilo kakvih formacija njihovih. Znači, to vam je posle niza dokumenta od briselskih sporazuma pa nadalje još jedan dokument koji je apsolutno nepovoljan po Kurtija i Prištinu. Znači, to je prva stvar, da ne pričamo o očuvanju ljudi uopšte, pomaganju finansijskom koje je bilo veće nego ikada u istoriji za ljude naše na Kosovu i treba da bude tako. Apsolutno to podržavam i svako normalno to treba da podržava. Čak mi se gade ljudi koji kažu ja, ovi naši Srbi uzimaju platu i tamo i ovamo. Pa idi ti živi dole, gledaj kroz prozor kako će dete ti se vratiti u škole, svaki dan strahuj da li će neko da ga napadne, pa imaj tri plate, ne, imaj 13 plata ako treba. I sad neko tu se bavi tim. To su vam ti koji nemaju osjećaj za državu i nemaju osjećaj za narod. Pa interesantno mi da recimo oni nisu videli nove puteve, nove fabrike, da nisu videli nove bolnice, da nisu videli nova radna mesta, da nisu videli recimo jačanje vojske. Vojska se je topila tenkove, evo tu je ministar, topila je tenkove, igle i sve ostale, dobijali su po $50 da tope ovaj sredstva, a danas je vojska, rekao bih, 50-100 puta jača nego pre 10 godina u svim segmentima, kaže ministar, to zna bolje od mene. Pa ne vide ovi iz danasa i svi ti tajkunski mediji, ne vide dobre odnose sa svetom, da vi uspevate da ostanete jedno ostrvo u ratnom, svetskom ratnom sukobu, jedno ostrvo nezavisno koje vodi svoju politiku, koje se jasno deklarisalo prema svim odnosima i prema Ukrajini i prema Rusiji, napravilo deklaraciju prvog dana rata, što se kaže, ili u prva 2-3 dana i toga se drži međunarodnog prava sve vreme. Za 20 sekundi se vraćamo. Kažem, i ovi tajkunski mediji, sve ovo što smo mi napisali u Srpskom telegrafu, nisu vidjeli, kao što nisu vidjeli ni ubedljivu pobedu Vučićevu na izborima, koja je istorijska, sa istorijskim brojem glasova, blizu 2,3 miliona glasova. Znači, sve oni to nisu vidjeli. Nisu vidjeli da je 2022. godina, iako teška i svetski ratna godina, po srpski narod bila takva da smo vrlo malo osetili, gotovo nimalo osetili sve te nedaće koje osjećaju i zapadne zemlje svakog dana i na rafovima i u energetskom smislu i u svakom smislu. E, pošto oni sve to nisu videli, mogu, ja ih savjetujem te novinare na zadatku iz danasa da pročitaju Srpski telegraf ovaj novogodišnji broj pa će sve to da vide tu. Veliki intervju Zdravka Ponoša u listu Danas kaže: Srbi s Kosova i Metohije nemaju čime dobrom da se nadaju dok im Kurti šija, Vučić kroji kapu. Pa taj stručnjak je topio tenkove, o što sam pričao, taj je ekspert za topljenje. Za vreme Zdravka Ponoša... A ne radi u železari, a ekspert je za topljenje. Uništena je potpuno vojska. Ba, stvarno je skandalozno kada Ponošom drži lekcije o nacionalnoj bezbednosti ili nacionalnoj strategiji. Mislim, ima pravo da priča svako što želi, ali skandalozno li je čovjek bio na takvom mestu gde je trebao da jača odbrambene snage i kapacitete države i da čuva i ovu državu, pa i narod na Kosovo i Metohiji ili i narod na Kosovo i Metohiji, a ne sećam se da smo u njegovom vakatu, odnosno kada je on bio na čelu generalštaba, i to je neverovatna odluka kako je on tamo zalutao ili kako se desio. Nešto imali uspeha po pitanju očuvanja Srba na Kosovo i Metohiji ili po očuvanju Srbije na Kosovo i Metohiji generalno, dok je Srba i dok je naša crkva manastira, dotle i Srbije na Kosovo i Metohiji, kada ne bude Srba na Kosovo, ne daj Bože, oni napuste to njihovo vekovno ognjište, nema ni Srbije. Znači, tamo je suštinska borba da ti ljudi ostanu i opstanu. Ovo što je rekao Saša, ko može uopšte da zameri bilo kakav dodatak ili plus za taj narod tamo? Izvinite, kako vas je samota, pa idite dole da živite, da vidite, 23 godine su ljudi progonjeni. Oni kažu, ima oni koji kažu, a nekim centrom Srbiće još da kažu da oni nama smetaju da mi mirno ne proslavimo novu godinu i da nemamo novogodišnje koktele, nego je to bila neka gužva. Nije bila gužva, nego su ljudi borali da prežive i da opstanu. Ne su progonjeni. Progonjeni kao zveri, hapšeni. A mi danas imamo nekoliko Srba koji su utamničeni u kosovskim kazamatima.
I danas je borba i za Adžića i za druge Srbe koji su zatvoreni. Pa braca Nikolić je godinu dana predsednik opštine Štrpce u zatvoru. Izvini Miloše, ovo što je ovaj mladić koji je bio u zatvoru, kad je predsednik Vučić rekao da bira posao. Gledao sam isto ove tajkunske i drugosrbijanske ove mrzitelje koji su rekli šta o njemu daje posao, da bira, neka bira, da bude predsednik vlade i tako. Zamislite koliko je to bolesno. Bolesno. Znači, oni, u njihovo vreme su se postavljale sekretarice, drugarice, sve po partijskoj liniji. Sad imate predsednik čoveka koji je truno na pravdi Boga zato što je Srbin koji imao hrabrosti da nosi srpsko obeležje tamo ispred tih UČK terorista obučenih u uniforme i sada posle te agonije da jednom mladom čoveku vi ne ponudite posao, nego kažu kako on može da mu ponudite. To vam je ovo isto vezano za ove dodatke. Kažem, najbolje na svaku parodi, kakav je bio načelnik generalštaba Ponoš i kakav je recimo načelnik generalštaba Mojsilović? To je neuporedivo, da. Pogledajte dva generala. Mojsilović je stalno na terenu. Ne, pogledajte dva generala, pogledajte njihov odnos prema vojsci. Pogledajte odnos vojske prema svojim generalima. Tačno. I kakav imaju respekt. I među oficirima, i među podoficirima i vojnicima. I uopšte javnosti. I tu je kraj priče o tome. Naravno, Ponoš možda da vodi svoju političku karijeru, ali ne treba da nam drži lekcije po pitanju bezbednosti, pošto kad ima momena da pokaže svoj patriotizam i sposobnost, pao je na tom ispitu. I jeste to pio, i prodavali, i ubeđivali nas da nam ne treba vojska. Ili kako su oni to definisali, treba nam neka mala grupica vojnika koja je to tako super operativna. A ostalo sve smo ukinuli. Zatvarali kasarne, prodavali oružje i oruđe. Rekli nikad neće biti rata u svetu, niko nam ne preti, mi smo za mir, dogovor, pa jesmo za mir, ali kako bi vam rekao, izgleda drugi baš nisu za mir. Tačno. Drugi baš nisu za mir. I ono što je ključno, a vojska nije udruženje ljubitelja lirike ili skupljača salveta i poštanskih markica. Vojska je oružana sila, tribut države. Vojska je odvraćajući faktor da vas neko ne dira. I kada se naoružavate, i kada kupujete bolje oružje i opremu, i kada raste standard pripadnika vojske, i kada imate veći broj pripadnika vojske, to nije znak da idete u rat. To je znak da vas niko neće dirati, jer niste lak plen. Jača, bolje naoružanje je odvraćajući faktor, a ne zveckanje oružja da idete u rat. Ali za 20 sekundi se vraćamo. Bili smo provani sa tom pričom da nam ništa ne... U svom intervjuu Ponoš je generalno većinu Vučićevih poteza okarakterisao na temu Kosova. Dakle, Vučićevih poteza okarakterisao kao dizajniranu marketinčku kampanju za preparirenje glasačkog tela u ostatku Srbije. Tu samo može da se kaže sram bilo generala Ponoša. Sram ga bilo na tim izjavama kao generala, kao oficira vojske, kao prvog čovjeka vojske, sram ga bilo. A političara Ponoša koji može da takve stvari izgovara, koji može tako masno da laže, to smo već navikli od njega. Ali njega kao generala sram bilo. Zašto ovo govorim? Ja sam završio vojnu gimnaziju. Bio sam u tom sistemu. Bio sam 2 godine još i na vojnoj akademiji. I znam puno ljudi koji su u vojnom sistemu danas. Vi kad ste general srpske vojske, vi ste general do veka. Vi kao sa pozicije generala, a bili ste načelnik generalštaba, izgovarate takve užasne stvari za svoju vojsku, za svoj narod, za svoju državu. Nisam sreo još jednog takvog generala. Prosto ga, pričam o generalu Ponošu. Nisam sreo takvog još jednog generala, da ne koristim reči koje bi bile adekvatne za njega, ili pred novogodišnje raspoloženje, ali političar Ponoš koji je lažov, to razumem. Ali general koji nema u sebi, a pazite, evo ja sam novinar, pa imam i dalje u sebi to vojno. To što sam preživeo, što sam doživeo, što sam 6 godina nosio uniformu i dalje. Vi kad ste u tom vojnom sistemu, vi ostajete patriote zauvek, dok ste živi. Meni je nevjerojatno kako, dao su mu neki čip ugradili tamo na zapadu, pa je on kao prvi čovek vojske nekada, što je naša sramota izgleda, velika,
očigledno se pokazuje. Da, da te počnem da je on aplicirao, bude predsednik. I pazi on, pazi, 90-ih su, da, predsednik, da, takav čovjek da bude predsednik, super. 90-ih da istopi državu ko tenkove, da istopi fabrike, mada su fabrike prodavali, pa su ih topili fabrike faktički u njegovo vreme. 90-ih godina su reč patriota sistematski sa zapada uništavali. I to patriota je bilo jednako da si budala. A ako si izdajnik, tu reč su dizali, pravili su od toga fore. Ako si izdajnik, onda postaješ politički podoban, postaješ evropljanin, postaješ svetski čovek. Ali izdajnik Srbije, ne izdajnik Nemačke, Francuske, tamo ideš u zatvor doživotno. A ovde si politički faktor, vrlo si pogodan za ambasade, da se priča s tobom, da se menjaju zakoni, se tope tenkovi, da se fabrike zatvaraju, da se prave zakoni kad im se čefne, da na džojstik se upravlja tom, onda si veliki Evropan. E, to je sramota. Zahvaljujući Vučiću i ljudima oko njega, tu mislim i na Miloša, za koga znam da je veliki patriota, što je to dokazao mnogo puta, tu mislim i na Gašića, da nabrajam sad redom ljude. Zahvaljujući Vučiću, mi smo vratili taj nacionalni ponos, vratili smo dane sećanja, vratili smo sećanje na heroje, heroje sa Košara, heroje, sve heroje koji su stradali. I više nas nije sramota, jer su nas pre toga učili da je to sramota, da smo mi za sve krivi i da treba da se sklanjamo svega toga i da ništa o tome ne govorimo. Nego da stojimo ovako i kažemo, mi smo krivi, radite nam šta hoćete. E, to je samo to da je Vučić uradio, pa je to velika stvar za svest ovog naroda. A kamo li sve ostalo? Apsolutno. Pravo je, Saša. Mi smo imali jedno vreme dekodiranje nacionalno, odnosno oni su nastali da ponište, da ne smete da spomenete da smo mi uvek bili ono što nam neko počitava na pravoj strani istorije, da je srpski narod i građani koji žive na ovom prostoru platili ogromnu cenu za to, da smo donosili slobodu svima i da smo oslobađali one narode koji su nam posle se tako zahvalili što su proterali naše sunarodnike sa vekovnih ognjišta. Da mi nismo nikakvi okupatorski narodi, da naša vojska slavna, oslobodilačka i hrabra. A mi smo imali trend da nam ne treba vojska, da treba da se stidimo, da ne smemo da spomenemo junake sa Koštara ili Paštrika, da ne smemo da spomenemo akcije policije, vojske na teritoriji Kosova i Metohije, da ne smemo da spomenemo Republiku Srpsku, da ne smemo da spomenemo stradanje u Kninu, da ne smemo da spomenemo stradanje u Zapadnoj Slavoniji, ništa ne smemo da spomenemo. Ništa ne smemo spomenemo, zato što mi odmah time remetimo nekoga. Ako okačite srpsku zastavu, pa vi provocirate. Koga provociramo sa našom zastavom u našoj državi? Naša himna, neko kaže, stara nam je himna, nije moderna. Himne nisu, nije pitanje šta je moderno, nego da je to kontinuitet države. Da mi nismo narod koji je nastao. Marseljeza je baš mlada, da. Mi smo, kao to je retrograd, znači on pevamo Bože pravde. Naravno, Bože pravde, obraćamo se svevišnjim, da nastavimo dalje, da nas čuva, pa tu ima, moraju malo da razmisle o rečima, a ne da kažu to nam nije moderno, pa nije ni ne treba da bude moderno. Zato što ima duhovnu poruku. Nego da bude kontinuitet, jer nije počela istorija priča o nama od nas, nego postoji nešto ranije. Nego postoji naši džedovi i prađedovi. Oni veruju u snagu jačeg, ne, oni veruju u snagu svojih interesa. U materiju, u interese. Tako je. Nema ni te osjećaj. Da je njihova zadnjica na sigurnom, da nema nikakvog rizika, iako oni mogu da vladaju svima nama, pošto su oni bogom dana elita. Tako je. I misle da su pametni. I oni prave tu kardinalnu grešku političku prema Vučiću. Oni stalno misle da su oni elita koja, eto, mora da vlada. Kao da Vučić nije dostojan. Oni sve vreme to. A narod mora da... Kao da su oni nivo da je on sa kao seljak. Znači, oni uporno to pokušavaju. Pri tome je on obrazovaniji. Ali ja to sve proživljam i kroz svoj posao. Ali on je pri tome obrazovaniji, načitaniji svakako. To me priča, to me zato i nervira. I neuporedivo vredniji. I njima nije jasno, očigledno, kako to narod neće, da je običan narod, njima ne preda zlatne ključeve od države i kaže, izvinite, pa vi ste naša elita, molim vas, vodite nas kao dalje. A neće narod to, zato što narod neće da doživlja poreze. Neće narod da neko ponižava vojsku, neće narod da neko ponižava celu državu, neće narod da se stidimo naše istorije, a da naravno radimo na budućnosti. Mi smo mi zaglavljeni u istoriji kad pričamo o tim bitnim događajima. Ljudi, ako nije razumeo prošlost, ne može da dočeka budućnost. Ljudi koji nisu razumeli svoju istoriju, ne mogu da razumeju šta im se danas i sutra dešava. Tačno. Ja na ovom kolektivnom sećanju... Za 20 sekundi. Da.
emisija na najgledanijeg jutarnjeg. Ovo sve što Miloš priča je, ministar Vučević, je sve tačno. Ja sam negde kao građanin, neko koji je bio u vojnom sistemu, nekako srećan što je on na čelu vojske, odnosno kao ministar, jer je domaćin čovek, patriota. Ne sad da ga hvalim što je tu, nego to prosto mislim. I imate one ministre kojima liči da budu ministri i onima koji ne liči. Nažalost, imali smo i ove kojima ne liči. Ne mislim samo ove od pre 10 godina kojima ništa nije ličilo, nego mislim i danas da ima neki kojima ne liči. A Miloš je od ovih kojima liči, tako da je to, što se kaže, pravi čovjek na pravom mestu. A što se tiče tog sećanja, recimo, ja kada bi me neko pitao šta si uradio u novinarskoj karijeri, uradili smo različite stvari, radio u najtiražnijim medijima, stvarao medije od nule, a ono što mi je, na što sam najviše ponosan je, napravili smo spomenik herojima s Košara koji je ovde. To je na vašu inicijativu, da. Mi smo skupljali novac i našu inicijativu. Ideju nam je dao naš urednik sadašnji Boris Vuković i onda smo svi zajedno zvali ljude za novac, zvali biznismene, zvali preduzeća, zvali pojedince. Napravili taj spomenik, pomogla mi je Goran Vesić, pomogla mi je predsjednik Vučić na različite načine i napravili smo taj spomenik. Evo ga iza heroja Tepića ovde blizu Pinka. I samo to da smo uradili, pa mi je nekako... Da, da, to je ovdje. Pa mi je srce puno samo za to, a uradili smo i mnogo drugih stvari. Ono što smatram, apropo ovoga što je Miloš pričao vezano za ratove i za sve što smo pretrpeli, nama sad treba i mudrosti da se prosto sklonimo sa linije vatre, da ne budemo mi opet neko preko koga će da se raskusuravaju velike sile. A predsjednik Vučić, ne postoji bolji čovjek za to, koji razume svjetsku politiku, koji ima direktne kontakte sa najvećim, najznačajnijim liderima, koji se pokazao da je formata mnogo većeg od balkanskog, rekao bih, apsolutno evropskog, gde su mu svetski, gde je pored njega, znate, kad je pored njega stavio Scholz, ja sam se osjećao, jedna, to je super sila Nemačka, i kako je on pričao na toj konferenciji, ja sam se osjećao ponosno što je Vučić moj predsjednik. Osjećao se ponosno kao Srbin, kad je došao jedan kancelar jedne velike Nemačke i bio u podređenom položaju u odnosu na Vučića, koji mu je sve rekao, ne u četiri oka, nego javno, šta ste uradili, kako to mislite sa nama. I to je suština. Što je Miloš tu, ali Vučić ima muda do poda, mislim da kaže neke stvari koji ovdje ostali ne smeju. Pa ne, pa mislim, sad piše malo opuštenije. Znači, kad psuješ izvješće... Rekla sam da ovog vikenda ne vodim problem. Kad psuješ izvješće ministra, meni ne. Da, okej. Znači, ja mogu da psujem, okej. Ti si najbolje da psujem se. Što se tiče Aleksandra Vučića, stvarno mislim da je on u pravom trenutku, na pravom mestu. Čovjek koji je odličan strateg, koji razume ovo sve što se dešava, naravno, i taktički vuče majstorski potez, ali ima i strateško promišljanje i ima dobro predviđanje i može da razume šta će se desiti, ne danas, nego u narednih 5 koraka. I to nije lako da razume oni koji nemaju tu širinu sagledavanja političke realnosti i okolnosti. Onda nekad i kritika iz okruženja prema ili nerazumevanje okruženja Aleksandra Vučića u odnosu na određen potez nastane, ali ne razumeju šta će se desiti u naredna 3 dana, a on je to predvidio. Ne predstavljam, ne dižem ja sada Vučića u nebese, nego ga samo postavljam u realne političke okvire. A on jeste političar formata ili državnih formata kakav se ne dešava svaki dan. I to će istorijske knjige potvrditi. Možete ga voliti, ne volite. Možda glasate za jedne ili druge. Možda vam je lep ili nije lep. Da vas zadivljuje ili vas iritira. Nesporno da čovjek ima ozbiljan kvalitet za bavljanje politikom i politika jeste njegov život. On živi i diše za politiku. To je tačno. I pogledajte samo ovo oko Kosova što je Saša prošao jedan kratak pregled 22. Kakve su to samo izazovne situacije? On je to vozio ljudi majestralno. Mi smo na klizavom putu gde svi navijaju da mi se negde zanesemo i udarimo neku bankinu ili ogradu. A on je to odlično vozio. Pri tome imao navijanje da se saplete, da zapne, da padne i sa jedne i sa druge strane. I sa strane ovi koji bi da priznamo Kosovo kao nezavisno i pričaju na svaki dan kako treba da se mi probudimo i prihvatimo realnost. Zaviste, tu izdajničku rečenicu kao pa prihvatite realnost, pa prihvatamo realnost da je Kosovo Metohija Srbija. I dva, ovi koji misle da smo juče trebali biti u tenkovima u Prizrenu, a naravno ne bi oni bili u tim tenkovima, nego bi oni bili beogradskim ili novosadskim ili niškim kafanama, a neče tuđa deca to treba da odu i da izdejstvuje. I država svaki dan predavanje.
Da. Svaki dan predavanje. Apropo predavanja... Mešić je espresso sa vrčanom. Da, ovo što je rekao Miloš je jako bitno. Toga kako, da li hvalimo Vučića. Onda vi dođete u situaciju kad imate, vi imate ozbiljne tajkunske televizije, ozbiljne medije, ozbiljne nedeljnike, portale, desetine, stotine miliona uloženih u to bez vraćanja novca. Znači, to nije ekonomija, to je čista propaganda. Pritom oni imaju dosta čista, para. Ne, ali kažem, oni ne žive od medija. Medije im služe kao sredstvo. Ne. A pričaju ne, nama. Ne žive od rejtinga. Ne, ne žive ni od čega. Žive ničega. Samo od pljuvanja Vučića. To im je suština i Vučićeve porodice. I sad pazite, kad dođe situacija, da vi sad pričate, oni pokušavaju ljudima da kažu da ne treba da se hvali Vučić. Vučić treba se kudi. A onda vi stanete, on to čak i na neke od nas koji stalno gostujemo može da utiče kao da ne preteramo u hvaljenju Vučića. Znači, to je ta zamena teza. A onda ti staneš i kreneš da pričaš o politici svetskoj i Vučićevom učešću, pa moraš da pričaš realno da ga hvališ. To se zove hvaljenje, a ti pričaš realno. Sve o bolnicama, o školama, reakcija u poplavama, reakcija u koroni, reakcija u svetskom ratu, reakcija u energentima, reakcija države u pomoći mladima, reakcija pomoći penzionerima, pomoći privredi. I onda kad sve to sabereš, pa ti samo da nabrajaš to, pa je to hvaljenje Vučića. Ne možeš dodatno da ga hvališ. Samo, a pritom je, šta je suština? Da se taj njegov marljivi rad od jutra, kako tebe ovde, od jutra do sutra. Znači, taj marljivi rad da se snizi, da se obespravi, da se kaže da je nebitan, da se vratimo na onaj nivo kad je predsjednik bio... kad je predsjednik bio onaj koji se budio uz pesme Porno zvezde Severine, dolazio na posao u 12, odlazio u 1, a i tih... Pa je jedan predsjednik, mislim se zove Boris Tadić, ne znam da li još uvijek se bavi politikom. I onda je bio sat vremena u predsjedništvu, a i to što je radio bolje da nije dolazio tih sat vremena. I onda se vratimo na to vreme. A ovog čovjeka koji radi od jutra do sutra, njega da kritikujemo, da ga minimalizujemo, da govorimo... E šta je tu problem? Problem je što je Vučić digao Srbiju do granice koja je zabranjena. Oni su propisali Srbija sme da ide dovde, Vučić je otišao mnogo daleko i smeta i pritom mora legitimno izabrani predsjednik sa 2,5 miliona glasova u istoriji, to nije bilo, mora se s njim da se priča ako hoćete sa Srbijom, odnosno preko njega, da pričate s narodom ako hoćete u Srbiji nešto da radite, a ne možete da imate vaše džojstik političare koji će tope tenkove da menjaju zakone, da prodaju bud zašto fabrike. I to je glavna pretnja. To je glavna pretnja. I vojska koja je ojačala, gde sad ta vojska, pazite, oni su dole znali ovi šiptari, ovi teroristi u uniformama koje menjaju svaki dan drugu uniformu i menjaju i farbaju vozila da bi upadali na sever, kao nisu vojna, nego su policijska. Oni su dobro znali, analizirali su oni srpsku vojsku, znaju oni kakva je srpska vojska. Gledao sam ove, kako pričaju, haubicama i to kao, Srbi, sklonili su haubic, sklonili su oružje. Pa šta ćemo, dostavimo zauvek oružje na granici, mislim, idioti koji ne znaju ništa. Koji ne znaju ništa o vojsci. I onda sa takvima vi trebate da polemišete, gde oni samo kažu mrzim Vučića, Vučić je loš i to je sva njihova politika. Nigde programa, nigde rešenja, nigde zaštite države, nigde zaštite naroda, nigde boljitka, nigde BDP-a, nigde većih plata, nigde ničega, nigde investicija najvećih u istoriji stranih investicija. Sve to sa strane, ali mrzimo Vučića na sve to. Kažeš mrzim Vučića i kandiduješ se za predsjednika, kandidata predsjedničkog na sledećem izboru. Pa dobro smo mi ovde došli. Zamislite mi tu postavku. Samo da je on zdrav. Boris Tadić, predsjednik, Mirko Cvetković, premijer, a Ponoš nam vodi vojsku. Da, da. Dobro da ošto isto ostalo države. Dobro da smo dočekali 23. da vam kažem. A ovo je bila posebna komedija, naravno iritirajuća činjenica prema vojsci kad je ovaj Šabić, ili kako se zvao, bivši poverenik, koji je pričao da je prebijen, pa je onda kamera pokazala da je pijan zapeo na trotoaru. Zapeo se čovjek. A dobro, pao čovjek stari, zapeo se. Pa je bio optužio da ga neko prebio. Nokutirao ga asfalt, asfalt ga nokutirao. Onda nas je Bog pogledao, pa je bilo kamera, pa se vidio da on izašao iz neke lokalne birtije, pa se zapeo. Ali taj asfalt, tu kocku koga je... Da, aprkat je. Tu kocku je postavio Vesić, pa ga je nokutirao Vesić preko kocke. I sad slušajte, taj Šabić drži predavanje o top haubicama Nora 155 mm, kao mi smo se slikali, pa su posle toga sklonjene haubice. Mi smo se ne slikali, nego je general Mojsilović naredio da vojska izvrši izlazak na teren, da se vidi koliko im treba vremena, da zauzmu pozicije, da postave oruđe da može da dejstvuje. A posle toga, pa naravno se pomeraju haubice, pa nije to kamen i stena koja ostaje večno, ljudi jeste. Ali zamislite, čovjek sad on tvituje i kaže vojci, pa vi to pravite, neke šale, vi ne znate, ništa radite. Kao ima 6 haubica, imamo 18 haubica tih. A za vreme njih nije bila ni jedna. Znači, kao u tabliću da igramo, pa ne krompir. Tako nam je bilo stanje sa naoružanjem i vojnom opremom. Topili. Ljudi topili, ukidali vojsku. I rekli, ne treba nam vojska.
Ne treba na vojska. Pa zato su mekani, svi su mekani nekako, ne znam, nisu muškarci. Ovo što priča Miloš, vi imate sada priznanje iz opozicije od ovog Bulatovića koji je sedeo kod Đilasa, Marinike, dokaze da oni kažu ono što smo mi sve vreme pričali da su lagali. Za različite stvari. Za Morović. Morović da je narkofarma. Za Morović. Pa, i onda sad imate, pazite, čovjek... u njihovim redovima priznanje da su lagali. Pa rekao Bulatović, Marinika Tepić je znala da je laž oko Morovića i da su tamo kokoške. I ona priča o marihuani. E, to nije politika. To ne možete vi takvu politiku da vodite. Vi budete oponent radu, vrednosti, marljivosti. Ne možete s tim, sa lažima, tim jeftinim lažima, da idete opet protiv svoje vojske. Pazite, tu su trebali da naprave od vojske narkobandu. Znam. Sad je pozivamo da dođu da vidi farmu Moroviću, da vidi... Pa da, da uzme bar jaja. Ako neće kokoške, bar jaja može za rusku salatu da uzme. Ali evo da kažem za kraj, ako smo pri kraju, za Srpski telegraf, evo, Srpski telegraf na naslovnoj strani danas, boks obračun Jovane i Dačića. Ko je pobedio? Pa, ja mislim da je Jovana pobedila. Koliko zna se ko je pobednik. Imamo puno zanimljivih tekstova i puno zanimljivih intervjua. Između ostalog, uticaj Srpskog telegrafa je takav da u novogodišnjem broju imamo intervju ambasadora SAD Hila i ambasadora Rusije Bocan Harčenka, tako da... E, volim što ste odbitali, što ne udarate o jedan broj, nego sedite na 500. Imamo tu i analizu, naravno, predsjednika Vučića, imamo autorski tekst Siniše Malog o fiskalnoj, odnosno, ekonomskoj godini. Sledeći imamo ekskluzivne slike... Sutra pevam Siniši Malom specijalnu pesmu. Imamo ekskluzivne slike Ane Brnabić i njene porodice, premijerke, tako da puno ima i Miloša, tako da puno informacija, puno estrade, puno zadruge, puno svega u specijalu. E, imate slikanje i zadruge, to mi se mnogo sviđa. Uhvatili ste Miljana u klinču sa Zolom i sa Bebicom. Imamo i enigmatski dodatak na 16 strana kad malo prođe slavlje da možete malo i da se zabavite. Tako da imamo najbolji trogodišnji trodnevni trobroj, u stvari najbolji novogodišnji trobroj, da se ispravim. Po istoj ceni, nismo podigli cenu sa mnoštvo tekstova, mnoštvo svega u Srpskom telegrafu. Hvala što ste bili moji gosti. Samo ako ja mogu za kraj da se posebno zahvalim pripadnicima Vojske Srbije. Na svim ljudima koji su bili na terenu svih ovih dana, na svim jedinicama koje su izvršavale bez pogovora sve zadatke, na specijalnim jedinicama Ministarstva unutrašnjih poslova koje su isto bile priključene. Mnogo sam ponosan na te momke i devojke. To su ljudi koji su spremni rizikuju svoje živote da bi čuvali našu otadžbinu. I treba da smo zaista ljudi koji čuvaju i svoju otadžbinu i poštuju svoju vojsku i svoju policiju, jer ti ljudi brinu o svima nama. Tako da neizmjerno hvala svim pripadnicima Vojske Srbije i mnogo sam ponosan na njih i verujem da ćemo nastaviti da jačamo našu državu u svakom smislu, i ekonomskom i odbranbenom. Vojska mora da bude jaka da bi država jaka. Biće vojska jaka koliko je država jaka, a mislim da je ova politika država jasna. To daje ozbiljnost. Naravno, tebi želim lično, Jovana, da budeš najbolja i sledeće godine, da ostaneš svoja, da ostaneš lucidna, provokativna, ekstravagantna, hrabra. Da budeš svoja. Sve što jesi. To sam obećao Željku Mitroviću kad sam došla na Pink. On mi je rekao da ima samo jedan uslov, da nikad ne izgubim sebe i da budem svoja. I tako će biti smrti, zato i jeste moj prijatelj. Hvala ti, sve najbolje nove godine. Što nije ugušio ono što ja jesam i što nije tražio od mene da me ukalupi, nego je upravo cenio tu moju različitost. Kada tako budem pronašao nekog ovako privatno u tom smislu, znaću da je neko ko stvarno ume da ceni to što ja jesam. Moji prijatelji umeju da ceni, moj poslodavac ume da ceni, tako da svako ko pokuša da ugoši to što ja jesam, izgubit će me. Rekao si tražiš razvedenog, a? Da. Da, dobro. Samo razvedenog. Pustit ćemo mi neki konkurs. A neće, sramota me, neću da diram ove mladiće, poslije zavrtim pamet, neću da nikom navlačim kadromu, iskreno ti kažem, bilo mi žao, nekih, neću. Da, ove iskusne razvedene, da. Ove mladići treba da traže devojke, a ne žele. Slažem se s tobom. Sreće novo godine svim gledalcima i vama. Sreće novo godine. Hvala na pozivu. Bili ste sjajni. U nastavku programa dolazi mi Ivica Dačić. Moram da se spremim za Ivicu Dačića. Neće mi biti jednostavno, pošto me isprovocirao u tom ringu, naravno. On je jarac u znaku. To je jedan od mojih omiljenih znakova kada su muškarci u pitanju, pored lava. Tako da moram sada mu vratim Ivici. Dobro, neće biti boksa. Da, idem da se spremim dok nije došao ovde, mu postavim zamke na ulazu. Da, možda će biti vaga, ali smršao je, opasan je. I tu je smršao. Za koje minut nastanemo najgledanje, jutro stiže i muzika. Muzika.